O, niska cena, dobar kvalitet, ovo je verovatno novogodišnje. I novogodišnje i ovako popust. O, vidite ovo. U Novom Sadu budemo... U Novom Sadu na najlonu, da. To su te cene, čak i nešto ima što bi moglo možda i malo i niže da bude. Da. Uvijek kad dobijem neku kožu... Pa vidim da je koža, da je pravo. Tako da u svakom čaju to je naš domaći proizvodnik, tako da... Pozdravljam vas. Važi svako dobro i sretna nova godina bude. I vama. Hvala, živi bili. Ovaj se zove Zoran, ovaj krevet se zove Zoran, jel Zoran? Šta ima Mišo? Poštovanje, evo rado. Vidim. Nameštaj Mišo, znači mi Mačvani vamo, Jadrani, znamo da je ovo kvalitetan nameštaj. Samo jedna vrsta. Određena. Opet nešto novo, ovo je drugi dezen. Aj malo nas i... Malo vas, odakle ste? Tovarnika. O, tu blizu je to. U nekim novinama ili negdje jebem. Vidi ovo je nov proizvod, gledaj ovo. Vidi novi proizvod, je li to novogodišnji? Je li ima popusta? Pa naravno, za novu godinu mora biti. Da, tako i treba. Sljedeći mjesec kad dođete da malo pričamo o cenama, sad se tako i ne prodaje. Za seckanje. Evo ovako je to za ovaj novogodišnji rumski. Na reč, da bi mi dao i za ništa. Pola 12 je, a ovdje već se nakupilo mase na vašaru. To je malo neobičajeno, ali nova godina pa nije neobičajna. 3. Prošlogodišnja. Danas je drugi pečer. Pozdravljam, šta ima? Šta si kupio? Aluminijumsku ramenicu i... Lanomanimунijumsku remenicu. Tako je. To, ajde, pozdravljam te. Pozdrav, živ bio. Banovčanin. Pa ne vidi ga, ja ne poznajem. Ja moram ti sad vremena, sad imaš društvo. Pa ja. Kako šta uzmemo od opreme? Tako to kod mene bio. Ti sad snimaš tu pečariju. Ma moramo i to, pa moramo... Pa ja, bre, iz sela, bre, šta ti je? Kakva je bila kao ovako devojka? Devojka i po. Da, jeste. Je pola ostalo samo. Vidi ovo. Ovo je sad iznenađenje za novu godinu. Gledaj ovo. Šta imamo ovdje? Domaća radinost. Domaća radinost. Ovane sikire, jeste.
Malecke kose gdje ne može da dođe trimer i kosačica. To. Evo je poluautomatska. Samo je treba podići, rastaviti i pustiti cepa sam. Materijali u Mrkonjiću se rade. Kovani materijal, znači. Imate cepače za šumare, ljude koji rade u pošumama. Imate od 2 kile, imate od kilu. Jedinstvena roba na cijelom Rumskom vašaru. Pa vidim da je jedinstveno. Evo vidiš, ima i kvalitetne belegije. Ovo su klesane belegije. Kilu imate ova od 2 kile. 2 kila vam je 4.000 od kilu. Imate cepače za kile 4.000, imate ovaj tesarsko-zidarska, ova majstorska, mala, mali broj. Evo ga, vamo je Lidl zauzeo Gvozdenu Ćoše. Lidl je prošle godine, pre mjesec dana počeo da radi, a sad je Lidl u komšiluku nameštaju Bosna, ali tako jeste. Pa ovo je novo, ovo nije bilo. Nov dezen. Nešto najnovije. Vidim. Znači, tu je Lidl koji je zauzeo jedan deo prostora gdje su prodavali na vašaru u Rumu. Polako. Hoće da se troši, Evo mene, došao sam ovdje na ručak. Dobar dan. Falio si prošli put, bio je sin. Evo ti jedna bombona. Jesi za rakiće? Neću, ne pijem, vozim, znaš i sam. Šljiva se ne interesuju. Ajde, pozdravljam te, vidimo se. Znate zašto je to ovo? O, vidi, ovo je nešto novo, crna kajsija. Ječmenka, kaluđerka, julska lepotica, lubeničarka, ovo ne znam ni šta je. Santa Marija, kaki, to nam ne treba. Vidim, ima i pljosnata breskva. Mušmule, leskovačka dunja jeste prava. Trešnje, vidi ovo rskavac. Rušt, tako se zove, mi zovemo rskavac u Mačvi. Dođi ovamo da se slikamo. Dođi ovamo. A gospođa je vlasnica ovoga, je li tako? Odakle ste? Leskovca. Leskovac, pa dobro, tu je to. Zato imate i leskovačku dunju. Ne, mi smo na Roštilju. A Roštilj, ovi me traže mi, neću da ga snimam, traže mi da je platim snimanje. Ko ti je tražio, vrete? Ovdje mi traže, ja to izbegavam. Nije taj drugi. Ko je taj? Prošle godine. Vidi ovo, gledaj ovo. Ovo leskovački roštilj. Gledaj lepinje. Domaće. I na samom centru, na raskrsnici, da seče glavna ulica poprečnu,
koja vodi prema stočnom delu Vašara u Rumi. Pozdravljam vas, nema me. Mora da plati, daj mi kad te molim bar. Daj mi kad te molim, uredi mi posle 2 dana. Daj mi kad te mi jedva tam. Ne, idemo još. Ovo smo već snimali. Evo greje ovdje, greje. Objavio sam ovo što sam snimio, vidjeli ste. Si vidio koja sila? Koliko si pregleda ima? Nema, pa ne gledam koliko Pa pregleda. znaš li da su me ljudi zvali, A, pa- znači zovu me ljudi, kaže vidjeli smo te, kaže gore na Vašaru. Pa To bi moguće. super rekao. Da, suština je bila da se pokaže gore onim ljudima da... Jeste, ne znaju, ja znam za ovo, pošto sam ja i pravio i za kotlove na pelet metalac ima kod mene 6, 7, možda i 8 sajtova. A dok se vas Ja mu radim malo i marketing i upućen sam u ove Ima podaci sprave dole, za grejanje. dole sve kompletno, podaci koliko je snaga, koliko pokriva, koliko je frekvencija čišćenja, koji nivoi snage, koliko kilovata kapaciteta. Znači ovdje već greje, ja osjećam ovdje greje, a da stanem... Ovo greje, ludo. I sve tako maleno, možda stane i na terasu da vam greje kuću toplim vazduhom. To što vidiš to je to. Gde se sipa pelet? Ovdje. Pelet je sipao ovdje, Koliko je zapremno? 18 kg je zapremina peleta, što se tiče peleta. Ovo je buko pelet. Da, buko pelet, mislim ono, ja to nađem kupim da bi mogo da pokažem ljudima. Znači nije sad da biram ja pelet. Ja kad bi mogo da biram pelet, ja bi uzimao pelet što se tiče jelovinu ili čistu bukovinu. Ovo bukovinu da kažem italijanski, kako to je da li vrelo. A ne ovo. Evo ga, sezonska roba, sad je u modi. I ove četke ne rđaju, neće korozija da ih pojede za dogodine. Šta je samo jedan moped i jedna motornjača? Samo jedan moped, imamo 2 kučeta. Od 2 kučeta. Jeste. Da vidimo te Ja i kučiće. moja unuka prodajemo kućice. Vidi. 2 kučeta, a ovo mi je igračka ovdje, verovatno. 3. kuće je rezervno. To ti je mađarski purin. Znam, beli ovaj, znam. Jesi ti dobro? Standardno. Motor imamo Dobar dobru motor. testeru. Testera se, nova, Ovo je MS 260. i originalna. Ona je u radnju 100.000 skoro, a ovdje je kod mene 450 evra. 450 evra, ovaj moped, Motor 420 evra. evo ga, kao bombon. Ima papire. Vidi ti, nisu bandaši nigde, Pa nisu. Dobili Da su korozije. namazani su dobro. Malo je prljavo. pa vidim da se vozi Jeste u radu. u radu, jeste. Pozdravljam te, vidimo se. Aj budi živ, zdrav. Evo ovako je to sad na ovom novogodišnjem Brumskom Vašaru. Još gužba nije počela. Vidi ovo. Dobro. Pa da mogu i s ove strane. A više ovaj plavi led. Da, vidi ovaj. Vidi, plavi vrabac. Evi ovo goli žuto. Koje? Ovo. Tog žuta. Da. Njega.
Komšo, ovdje sam ja, ako rekao mi Majka im je, znači, umrle, a otac im je, ne, kontra. Mama im je ovakva, a tata im je šarek. Ne vidimo ove vamo. Ove ovdje. Šareni su 200, a ovi su 80. Ovi ovdje vragovi kakvi su. Joj, da snima ih, vidiš da se... A pa dobro, mora da se ispravljaju dok su živi, dok se kreću, dok rade radnju, mora malo. Da budu lepi.